قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. U tom periodu moga života izgledalo mi je kao da sam učinio sve što jedan čovjek može učiniti. Ostvario sam vlastiti uspjeh, postigao slavu, imetak i žene. Sve sam postigao. Međutim, bio sam kao majmun koji skače sa jednog drveta na drugo i nisam time bio zadovoljan. Ali kada sam počeo čitati Kur'an, to je u meni učvrstilo sve ono što sam u sebi nosio i smatrao ispravnim. Tako sam došao u situaciju kao da sam u sukobu sa vlastitim i stvarnim identitetom. Britanski pjevač Cat Stevens.